Zici de mine, mare cochici. Doge tu, mare doge, mare hutate. Și se ne spavau, dobro jutro. Cochici. Zici, cochici. Cochici. Zici. Doge, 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 doge. Bravo, bravo, cochici. Bravo, mali cochici. Jesi ti mali cochici? Šta imaš? Dođi. Dođi, tu, dođi. Dođi. Dođi kod pulja, dođi. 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 Bravo, bravo. He-he. Veseljko, mali. Hodi. Dođi opet, dođi tu. Bravo. Bravo, jel vježbaš malo letiti, a? Stavila. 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 Ljubilice mala. Lijepa naša domovino. Oj, junačka zemljo mila. Hajde, koko. Znači, tu je. Kako ti to prijaviti? Kako koliko himnu pjevati? Znači, a? Hoći se. Dođi. Dođi, bravo. Bravo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Nema više. Nema više. Deset. Nema više. Hoćemo ponovno. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Nema više. Nema više. Deset i nema više. Gdje je moja ptičica mala? Gdje je mala moja ptičica? Gdje je mala ptičica? Ha? Gdje je mala ptičica? Dođi. Bravo. Bravo. Jesi ti puljena mala ptičica? Ha? Ćemo se igrati malo kako.
Tá bravo? E caso me dê Да, пусть. Как он бы сегодня убил? Дочь. Браво. Дочь ту. Браво. Дочь как пуля. Дочь ту. Дочь ту. Дочь. Дочь. Ка-ка. Ка-ка. Дочь. Dobro, nećeš se više igrati, ok. Dođi. Dođi. Tu. Dođi tu, dođi, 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 tu. Dođi. Dođi, tu, tu. Ćeš dođi. Ćemo se igrati. Dođi. Dođi se igrat, dođi. Pa da, pa dođi se igrat. Šta je bilo? Šta je bilo? Tu dođi, ne vidiš se. Ne vidiš se kako grickaš po mobitelu. Dođi tu. Koliko tu? Dođi, tu, dođi. Dođi, dođi. Dođi, bravo, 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 dođi opet, dođi, pokri, gdje je koko, koko, gdje je koko, koko, dođi, šta si to sad uzal, šta imaš? Ogledalca si pulju uzal. Pa ti si stvarno. Šta je ovo sad? Šta ima tu? Šta ima tu? Hm? Ej, jesi frajer. Kako? Gdje je moja ptičica mala? Kako? Kako?
Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Dođi. Pa šta? Pa šta je bilo? Pa šta je bilo? A? Šta je bilo? Kad se koliko voli igrat, koliko je ko mala beba. Dođi. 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 Dobro, ajde. Dođi. Da, ajde, nemoj kako me zezat, ajde. Idi tamo vježbat, ajde. Idi vježbaj matematiku, idi. Ko? Koko? Gdje si mala ptičica? Gdje je mala ptičica? Mala ptičica, mala ptičica.